se javilo svašta nešto kada je u pitanju i kuma, ajde tako da kažem, svašta nešto je pravo što možemo da čakamo. U principu ja ću pratiti, ja znam da je interesovanje jako veliko za sve ono što se dogodilo. Nisam želela u ovom realitiju da se bavim bivšim realitijem, bivšom drugaricom, međutim, to je neminovno, tako da kako se budu stvari odvijele, pitanje novinara, pitanje gledalaca, tako ću i pričati o svemu onom što ljudi praktično žele da znaju. Ima li nekog ispred ko će voditi tvoju bitku kao što si ti za nju? Apsolutno ne. Za mene je spremna veštačka inteligencija, jedan avatar sa mojim glasom koji će mene da zastupa. Nakon ovog mog iskustva niko od prijatelja nije želeo da se uključi jer su se ljudi straumirali tipa ne želimo da se desi isto kad ti danas sutra izađeš, tako da eto veštačka inteligencija po prvi put će biti neko ko mene brani s polja. Fan grupe su organizovane, to su žene koje su mi pratile sve vreme dok sam branila drugaricu i to je to. Milena, većina tih fan grupa je zapravo prešla i na tvoju stranu na neki način. Pa jeste, zato što sam ja od neke polovine bila uključena u fan grupe koje su branile Anu i zastupale Anu. Međutim, kada je došlo do nekakvog raskola među nama, ja zahvaljujući tim ženama pojedinim, u nekom trenutku ću ih imenovati zvanično, njima mogu da se zahvalim što sam neke stvari saznala, da kažem, kada je počelo da mi se radi o glavi, upravo u fan grupa Maninim, međuvremeno sam i blokirana, izbačena i one su sada moji najveći, da kažem, hejteri. Vodi se kampanja, tačnije spremna je večeras od 9 hejterska kampanja na Instagramu. Međutim, ja želim sve da ih pozdravim i želim da kažem da je ovo mojih 5 minuta koje ću je iskoristiti. Ovo je mojih 5 minuta gde ću morati da se opravdam svim ženama žrtvama nasilja za koje sam bila tu i za koje sam obećavala da će postojati fondacija, da će se Ana baviti time, međutim, to se nije desilo, nikada nisam govorila da ću to raditi ja, međutim, kao i do sada, zaista osjećam ja moralnu odgovornost da se time pozabavim i morat ću da pričam o toj temi, jer poenta mog učešća u odbrani Ane Ćurčić je zaista bila moja nesnosna borba protiv nasilja, ne podnosim nasilje organizacije. Znači ti ne ulaziš zbog osvete, kao što neki kažu, već iz drugog razloga? Znate kako, ja zaista ne ulazim iz osvete, nisam nikada želela da pljujem ono što sam branila i to nije primarni cilj. Ja sam dobila poziv produkcije jer mislim da sam ljudima postala zaista interesantna zbog onoga što ja jesam. Čelnici ove televizije kažu da se nikad nije pojavio neko ko je toliko branio i zastupao svog prijatelja. Bila sam britka, direktna, otvorena, svađalački nastorena, branila i kad nije zaslužila. Bila sam pravi prijatelj do kraja. Nisam došla zbog toga, dobila sam ponudu koja se ne odbija, tako da, apsolutno, to nije moj primarni cilj. A da ću govoriti otvoreno onome šta se meni izdešavalo, morat ću da kažem, zato što ljudi to zaista očekuju, a i ne želim da ću. Mileno, kako si odnosu sada sa Bulićem? Ni u kakvim odnosima, videli ste verovatno, juče su se mediji preneli. Ja sam nekoliko puta već dobijala pretnje, upozorenja, da ne pominjem Aca Bulića u realitiju, da se bavim svojim životom, direktno. Da li ti je Ana pretila? Ana mi je pretila, kako da ne. Međutim, juče sam prvi put dobila zvanične pretnje od nevenčane supruge Ace Bulića. Bila sam u restoranu sa svojim timom. Ono što je za mene bilo jako zabrinjavajuće, jer ako ste videli na fotografijama, bila sam u potpuno kućevnoj varijanti. Došla sam na kratko da se pozdravim sa svojim timom jer sam bila u fazi pakovanja. Poslednje što sam očekivala je da neko tu upadne. Restoran je bio pun. Postoje i video snimak u svemu tome, postoje svedoci, konobari i tako dalje. Čak kad sam je videla, nisam sanjala u dva života da će žena da mi preti, već sam mislila da je ona prosto kao bivša Acina, jel te supruga, ja sam im bila u kući nakon finalne večere Zadruge 6. Mislila sam da je žena sasvim slučajna tu i da je došla da me pozdravi, međutim to nije bio slučaj, tako da nismo ni u kakvim odnosima, krivična prijava je podneta. Policija je izašla na teren, inspektori me saslušali i trenutno su u potrazi za Anđelom Stojanović. A zašto vas preti? I zašto? Šta se plaši ona? Da li vi imate nešto što krijete dalje ili nešto što vi možete da kažete tamo što može njoj da ugrožava?
I kako je znala gde se nalazite? Nisu mogli da znaju nikako gde se ja nalazim, apsolutno. Znači, ja sam došla u restoran, žena se bukvalno pojavila posle 5 minuta sa kačketom na glavi. Međutim, da bi ušla u restoran, morala je da prođe pred kladionice određene, gde takođe postoje snimci, zabeleženo je sve na kamerama. Tako da, definitivno sam praćena i to je ono što, zbog čega sam ja i zabrinuta, iako su se, evo, Anini baš fanovi sprdali sa time da sam ja rekla ovo, izmislila ono, znači to će doći na svoj, ne dozvoljavam da mi niko preti. Videli ste kakva sam kad je odbrana drugih u pitanju, takva sam kad je odbrana same sebe u pitanju. Ovo je 21. vek, neću dozvoliti nikom da mi preti, ovo je demokratska država, ja mogu da pričam šta god želim. Definitivno ima straha s njihove strane, jer da nije tako, pa zbog mogućnosti šta ja mogu da iznesem u realitiju. Šta je to, da li ona lagala, izmislila neke stvari? To ćete već sve čuti, to sve čuvam za elitu. Iz jednog prostog razloga, zaista nisam želela da se bavim time, međutim, koliko god nisu svjesni toga, Jaca Bulić i Ana Ćurčić naterali su me na to. Ja sam svo ovo vreme vrlo diplomatski ćutala kada sam optuživana da sam uzimala poklone od fanova, da sam naplaćivala novac od fanova. Zašto se o tome više ne govori? Zato što je ovo 21. vek. Sajber kriminal postoji. Znači, vrlo je jasno i transparentno da nikakve pakete, pošiljke nisam primala, da nikakve PayPalove nisam imala, da nikakav novac, osim 4 uplate zvanične koje su žene zaista poslale kad je bilo glasanje. To su žene koje žive u zemljama koje nisu mogle da glasaju same sa sobom, već su prosto jednostavno morale da uplate novac kako bismo mi glasali umesto njih. To je zato što ljudi su se podelili. Mi smo radili intervju prošli put. Neki kažu da vi ste u pravu, da imate puno toga da kažete. Neki kažu da niste u pravu i sujeta, ljubomora, vi iznesete takve stvari. Šta vi mislite tačno? Zašto ovo je došlo do toga? Postoje osnovani razlozi zašto je do ovoga došlo. Ja sam apsolutno i ja sama bila šokirana. Ja sam mnoge stvari saznala nakon Aninog izlaska. Vrlo je bilo diskutabilno. Ovo je ipak Beograd, veliki je grad, ali je suštinski mali, ljudi se poznaju. Gomila ljudi me kontaktirala i zvala da li je moguće da ja sam do te mere ušao u reality, da se toliko zane, on je čovjek biznismen, tralala. Međutim, došlo je do toga da ozbiljna pozadina postoji iza ovoga, da stvar nije šaljiva i duhovita ni malo. Međutim, ja dozvoliti neću da se, prvo nikome neću ućutiti. To vam je jasno kao dan. Drugo, mogu da ih pozdravim i da kažem da pretendujem na prvo mesto u realitiju i da ću onda u tom slučaju, ako mi država ne dodeli obezbeđenje, onda moći da ga platim sama. A reci nam, da li ćeš reagovati ako uđe zvezda možda? Da li ćeš pružiti ruku? Da li se stvarno možda s njim? Pošto on vas podrižava, da možemo da kažemo. Iskreno da kažem, ja sam više puta govorila, to ću napomenuti još jednom, gomile pitanja sam dobijala. Ako vratite klipove, sve što je zabeleženo, i tu sam dobila kritiku, do juče sam bila protiv nasilnika, danas sam na njegovoj strani. Ja sam se izričito izjasnila da Zvezdan Slamić u životu meni ružnu stvar nije rekao, uradio, bio neprijatelj i bio mi je tu kad je bilo potrebno. Ja sam protiv njega imala samo njegov odnos prema Ani, za to sam se borila i za toga sam stajala, to što je reality priča bila u opticaju, pa se i njegova porodica kao ja borili smo se krvnički, malo smo ga i nakarikali, sve stoji. Ja protiv Zvezdana Slavnića nemam ništa lično, a evo vreme polako pokazuje da jednostavno ja počinjem da se pitam, ne opravdavam. Šta god žena da uradi, muškarac ne može da bude nasilan prema njoj, međutim, postavlja se pitanje koliko ona ima u glavi. Kako da se vratim? Pretila Bulićeva bivša žena. Yes. Recite nam, zašto konkretno bivša žena? Očekuje se negde da je ona ljuta na njega nakon svega i šta vam je tačno rekla? Rekla mi je isključivo da ime Ace Bulića ne sme da se pominje u realitiju, da obratim pažnju, da živim svoj život, da sam izgurala to što sam želala, dobila životnu priliku da uđem u realiti, da njegovo ime i prezime ni u kom slučaju ne može biti pominjano, što se njih tiče da mogu da udarim na Anu Ćurčić svim silama, ali da on ne sme biti pominjan, da razmislim o tome da sam razvedena, da nemam zaštitu, da imam 2 dece koje će 10 meseci ostati napolju, a isto tako me podsjetila da će se realiti završiti za 10 meseci i da ću ja morati da izađem napolje i da ću se zajedno sa svojim decom okretati iza sebe. Ja samo mogu
da kažem i želim da kažem, hvala vam što ste ovde danas, ovim putem želim da kažem pre nego što uđem u reality, jedna žena koja ima svoje dete i koje je povereno mužu na čuvanje, Ana Ćurčić, koja je pričala o nasilju, danas se postavlja pitanje ko je ovde nasilnik, ko preti čijoj deci, jer sam se čak i na Instagramu ja provlačila kao neko, jer oni misle da sam ja pod nekim lažnim profilima, pa sam se pojavila kao neko ko napada, Bože moj, tuđu decu. Ja sam njenu decu štitila, branila i pomagala dok je ona bila unutra i to neke njima na čast, ali da znaju, pričat ću šta ja hoću, bit ću vrlo iskrena, direktna, brutalna, i obelodaniću, to moraju da znaju, šta se desilo, zašto su Ana Ćurčić i Aca Bulić meni okrenuli leđa, šta su mi spakovali, šta su pokušali da urade. I ovog puta moram da se zahvalim bivšoj drugarici koja je do sad pričala da sam joj uzela slavu. Ako sam ikakvu popularnost stekla, to je zahvaljujući svima vama medijima koji ste u meni prepoznali da sam uvek bila tu, da sam bila otvorena i direktna, uvek bila na usluzi i tako dalje, na tome vam hvala. I svim onim ljudima koji su negde prepoznali da sam otvorena, da nisam lažov, e pa zahvaljujući svima vama, a i njoj na kraju, da je ostala uz mene, verovatno ja nikad ni ne bi dobila poziv za ovaj veličanstveni šov koji se sprema, e pa eto mogu slobodno da kažem, zahvaljujući njenoj teškoj gluposti, ja sam danas ovdje i na tome sam joj zahvalna. I to je to. Milena, dan nakon svega, evo vi ste danas nama sve to ispričali. Vi se bojite, evo, sada kada ulazite za decu, jeste im uzeli obezbeđenje ili nešto slično? Ne, apsolutno ne. Ja i dalje odgovorno tvrdim da je ovo 21. vek. Ja moram da podsjetim gospodu da moj bivši suprug jeste bivši, ali je živ, hvala Bogu, i nije pokojni. I ne brinem se jedne sekunde šta će s mojom decom biti. Iz tog razloga sam i podnela krivične prijeve, možda i ne bih, da prosto stoji zabeleženo šta su pokušali da urade i do kraja balade deca su mi punoletna, nisu oni mali, moraju da budu obazrivi, na to su upozoreni, Bogu hvala, imam ja i prijatelja višegodišnjih koji će biti tu, zlu ne trebalo, ali smatram da će i Pink čelnici, Pink televizije biti tu da ne daj Bože nešto se desi, a ja sam ipak unutra i zaista ne znam ništa o tom. A nakon što ste podneli prijeve, da li neko od njih je opet pokušao stupio kontakt sa vama? Ne, apsolutno ne, jer ja odgovorno tvrdim da oni nisu sanjali u dva života, oni su se čak pozivali na kodekse. Jer iz tog kriminalnog, da kažem, milija, moj bivši suprug je poznat, jel te, crnoj hronici od ranije, onda oni smatraju da postoje neki ljudski kodeksi u tom svetu, jel te, da se policiji ne prijavljuje. Međutim, apsolutno, gospodin Bulić nije ispoštovao te kodekse onog trenutka kada je počeo da mi preti, to je broj jedan, kada me njegova nevenčana supruga upozorila da sam sama i razvedena i tu se grdno prevario. Razvedena jesam, ali ta deca su zajednička moja i mog bivšeg supruga i to je to. Mene zanima, jedna takmičarka je malo pre istakla da nije shvatila zapravo šta je gledala prošle sezone i da će prići vama i pitati vas ko je Ana Ćurčić. Šta ćete joj vi odgovoriti? Ana Q. Arčić. Pa neće odgovoriti ništa, mislim, nek se nauči sad u sezoni, imaće da me sluša onoliko, ako još uvijek postoji crni sto, tako da, blago njoj što ne zna ko je Ana Ćurčić. Ta majica rađena namjenski, možete da nam objasnite naziv? Majica je jedan naš domaći brend. I this is my game, pa da li je rađena namjenski za elitu? Nije rađena namjenski za elitu, to je brand Famous. Ja to nosim, to je ćerka bivše Lukasove žene, Sonje Šašić, to je njen brend, ja sam je kupila selektivno. Ali zaista, jutros kad sam gledala majicu, kažem, sad ću da obučem This is my game, zato što elita is my game.